I čao svima ljudi, dobrodošli video na mom kanalu. Vidite, danas ćemo da radimo reakciju, a o kojoj se reakciji, kako zove ovo, o kojoj se reakciji radi. Radi se o reakciji na najveće promašaje od fudbalera, naravno u fudbal. Subscribe i idemo dalje. Idemo da polamo te. 3, 2, 1, kreću. Zinedine Zidane. Prešao jao. Čovječe. Je li ovo moguće? Kako je mogao da gol ovako loš fula, ali opet Zidane, brate, legenda. Legenda i može to svako. Ronaldo nemo. O Bože, sačuvaj. Ronaldo. Pa jesi je mogu gore da udariš. Da ofulaš prazan gol, bro. Prazan gol da ofulaš. Prosto bio je tu golman, ali tu bi i ja dao. Neymar, ovo je da profulaš. Nemoj zezat, vidi šta je proful. Či prazan gol, udarila lopta u prečku. Jel me zezaš? Stvarno me ne zezaš. Fernando Torres, dobar dribling, nije valjda. Je li moguće da je prazan gol promašio? Vidi kakav je gol. A možda je dešnjak, a šutuje lijevom. Možda je tu bio problem. Zlatan Ibrahimović da imao Ibra šta ofula. Ne, jao, stativu. Nemoj zezat. Stvarno je stativ pogodio. Stvarno ne laži. Ibrahimović. Messi. Ne. Će li on ofulo ili mu klizo i lopta je otišla u korner? Ne znam da li je ofulo ili uklizo pa je lopta u korner otišla. Da imamo bolje, ne znam ja ovo, ja mislim da je uklizo njem. Luis Suarez. Neymar lagano. Šta je ofulo? Ali dobro, ovo se stalno meni dešava. Ljubu facije. Mogo si da ugrizaš jednog. Ali šta je lik ofulo? Pele! Jel me zezaš da je Pele? Ja znam ovo znam, ne mogu da verujem. Ovo znam, Retal Pele, legenda. Ne mreš ti njemu ništa. Ronaldinho. Jel me zezaš? Jel me zezaš? Hajde da imamo najgore. Robert Lewandowski. Jao, Bože, ukopaj. Šalim se. Bože, šta je ovo ofulo? Lewandowski. Da imamo Gareth Bale. Pa šta se držiš za glavu? Jesi smotan. Kako ovo da ofulaš? A u Ligi šampiona dao makazicama gol. Eto ljudi, ako vam se svidio video, ostavite like, subscribe. A mi se vidimo u drugom. Ćao!